душа будет решить. Своими бранами ускрачиваю, что я хочу, он и нече. И учебе убедую, све сбог моей личной срече. Шта да радим, прописую, где да кречем, где не кречем. Мудрую ми, придикую, све сбог моей личной срече. У свему ме спутаваю, ал мени се тако нече. Пустите ме мало само, ради моје личне среће. Ред, пристојност и учење, сам ми живот на то сведу. Пустите ме једно мало, да сам срећан у нереду.